Pozdrav ljudi, ja sam Maki Games i danas ću da igram Clash Royale sa mojim bratom Dušanom. Igrat ćemo Triple Elixir Challenge, ovo Friendly Battle. Zani. Sad ću da mu pošaljem. Hoće da uđe. Valjda je on ušao. Jeste valjda. Jeste. Samo što mi je deck mnogo skup, ali stavio sam za Triple Elixir ovaj. Idemo. Ubrzo sam kartice. Joj, duša ima da pukne. Joj. Ne. Ja moram da menjam deck za posle. Moram da menjam deck za posle. Grozan mi je deck. Samo mi bacam musketarke ove. Good game. Ovo, loš deck sam mnogo napravio. Moram da menjam. Ovo moram da promenim. Pravi loš mi je deck. Grozan deck. Skup mi je mnogo. A uzet ću ovaj koji koristim. Ajde, šalim. Vajda neće sad da me pobedi kao malopre. Malopre sam se zezla i to žešće. I da, pozdrav za Strahinju. Ajde, Execution radi svoj posao. I joj. Dobro, neće ovdje ništa posao. Ajde, Execution gađi gore bre, daći. Moram minera, moram u odbranu baciti. Ajde. Joo. Dobro, nisam. A da, ima ovaj Inferno Tower. E da imam bandita da mu kopiram sad deck i da ubacim Inferno Towera. Joj. Imam bandita. On je mi bacio u Eros u prazno. Joj, ja nemam ništa. Joj, ja nemam ništa. Joj. Ja nemam ništa. Ja sam pukovo, ja moram malo promenim dek. Stani, ja ću sad da mu kupiram dek. On neće da znam. Stani. Ne! Dobar, dobar damage. Joj, moja sam... Ja sam prso, pogledamo! Joj, ljudi. Odigrat ćemo 4 partije, 100%. Prazno, Eros. Ne. Ljudi, vidimo se u sljedećem meču. I ljudi, evo nas u meču. Promenio sam deck, ne znam ni šta sam ostavio sad. Glupost mi je deck, vjerovatno. Sve na bombu ću sad. Joj! Kako mi je bacio. A daj bre više. Ne mogu da verujem. Da me zezoš. Džan. Ne bre više. Greškom sam klonirao. Pa daj bre više bre. Da, ne mogu mu skinem i malo kelt. A više bre. Vaću pobedim jednu.
više, joj. Samo moram neki drugi dek. Ljudi, vidimo se u sljedećem meču. I ljudi, evo nas u meču. Sad ja ne znam šta radimo, odigrat ćemo 5 meča. Ovo nam je četvrti. Sam. Ajde, molim te, daj više. Aj, Sparky, puk. Zašto se ja ne branim? Amaš. Prs! Kad imamo ovaj deck. Kid. Ništa. Ja moram neki deck drugi da sklopim. Ljudi, sad ću neki drugi deck da sklopim. Ja ne mogu se borim protiv ovog deka. Možda ovo, ajde. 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 Mogu da verujem. Ajde. Joj, imam 15%. Ne. Još ovaj battle ćemo da odigramo. To će bude to. Izgubit ću svaki battle. I to je mog brata nuba. Zajedam se na arena 10. Bre. A ja, a ovo je nub. Ajde, pukni! A daj više, joj! Da me zezaš! Izgubio sam ponovo. Mamaš. Joj. Da li me zezaš da sam izgubio 5 partija od mog brata. Joj, to bi bilo to za ovaj epizod. Ako si da vide, ostavite like, share i subscribe. Do sljedećeg klipa imate jedan veliki pozdrav.